Po kruh pitanja sa Instagrama probrao sam ovo su delići. Ivice, kad će duet s Đanijem? S Đanijem? Pa nisam to imao u planu, ali... Đanije, znate kako kažu, nema žurke bez Đanije. No Đanije, no party. Da, da. To je jednom da ga dovedeš kad bude neko... Ali on je više za tu generaciju mog sina. Dobro, da. Još jedno pitanje. Koliko puta nedeljno imaš seks? Ja? Da. Svaki nego dan. Nego Đani. Op. Svaki dan. Ali ne u tom smislu, nego... Ovako, životno. Sa raznim životno ludacima. Poslovno. Da. Poslovno i sve ostalo. Jasno mi. Anđelka, čitam ti kako su direktno slavni. Da li me voliš? Da. Top 5 najlepših pevača naše scene. Čekaj pa malo elaborirajte ovo, bre. Ja direktno čitam ovo je, šta bre, su posljedice. Ovo je, da li me voliš, pi. Ti sad da, tako to, olako to prelaziš preko... Gledalac. A ja odgovorim tebi, ja gdje ne mislim. Mogu ja te pit, me voliš? Da. Top. Top 5 najlepših pevača naše scene. Ništa on pevači? Da. Zdravko Čolić. Zdravko Čolić. I Zdravko. Najlepši, najlepši. Pa Zdravko Čolić je sigurno najlepši. Nema konkurencije. Bajaga. Ivica Dačić. Bravo. Sjajno. Dobro, dosta. Koliko si visoka, bez štikli? Ne znam, 158. I da li si bila malo zaljubljena u Andriju kad ste snimali? Pa ja sam i dalje zaljubljena u njega. Normalno. Ok, Jelice. Koja mlada glumica je po tvom ukusu? Mlada glumica ima ih dosta, ne bi izdvajala. Ali ima stvarno sjajnih i darovitih Anđelka, Anja. Dobro. Koju bi ulogu volela da si igrala, a nisi? Ne, uopšte o tome ne razmišljam. Znaš šta, možda ranije gospođu ministarku. Ali evo vidiš, sad radim Žanku Stokić u Madlenijanumu, a Žanka je bila najbolja ministarka. Bravo, aplauz, molim vas, hvala. I Anja, još za tebe. Šta iskreno misliš o Buzuroviću? Iskreno. Mislim da je predivan glumac, divan partner, kolega sjajan, koji daje toliko ideja. Stvarno ne pričam ovo i mnogo sam srećna što radim predstavu sa njim. Da li imaš dečka? Popiću konačno. Ovo su pitanje ljudi sa Instagrama, ostaćeš tajanstveno. Imam. Imaš? Da. Ok. To je to.